Ministar policije je u Aranđelovcu na konferenciji Srpski dani osiguranja podsjetio da 2014. godine, kada su Srbiju zadesile velike poplave, gotovo niko nije znao šta je to osiguranje. Danas stvari izgledaju potpuno drugačije jer ljudi imaju nadu i veru da ima smisla ulagati u budućnost, u decu, da razmišljaju 30-40 godina unapred. Međutim, on je naglasio da je u saobraćaju samo u 2020. stradalo gotovo 500 ljudi. Svaka smrt teško da može da se opravda, ali smrt u saobraćaju posebno ne može. Bilo je dovoljno da je neko usporio, da neko nije popio, da neko nije bio drogiran, da je vodio računa o saobraćajnim propisima, da se vezao. Samo to, ništa više. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević rekla je da država podstiče dodatno osiguranje zaposlenih, kao još jednu meru brige za zaposlene i njihov bolji položaj na radu. Ona je na okruglom stolu Zdravstveno osiguranje, snaga i partner države, koji je u Aranđelovcu organizovalo Udruženje osiguravača Srbije, navela da se veći broj kompanija, čiji osnivač država, razmišlja u tom pravcu, jer sada, kako kaže, postoje materijalne mogućnosti za to. Kada je u pitanju zaštita, bezbednost i zaštita na radu, sada i ona je uključena u toj socijalnu zaštitu. I moram da istaknem da mi smo u poslednjih godinu dana napisali novi zakon o zaštiti bezbednosti zdravlja na radu, koji je sada, nadam se da će uskoro da ugleda svetlost dana, ali upravo i jeste zasnovano na principu prevencije i na ovome o čemu mi danas pričamo. Dodala je da je zdravstvena zaštita zaposlenih koju organizuje i obezbeđuje poslodavac radi stvaranja uslova za zdravstveno odgovorno ponašanje i zaštitu zdravlja na radnom mestu regulisana odredbama Zakona o zdravstvenoj zaštiti.